Dober večer, spoštovano občestvo, iskreno dobrodošli v hiši sanjajočih knjig. Prisrčno dobrodošlico najprvo izrečem spoštovani gosti. Z nami je Mirjana Bobič-Mojsilović. Dober večer, hvala najlepše. In potem dobrodošlico razširim na praznik. Danes namreč založba Sanje obhaja 19. pomlad. In danes bi, ne nazadnje, Frane Milčinski Ježek jutskal vsled 102. leta. A glede na to, da je Ježek zapisan večnosti, je vrško neštetje pomladi povsem odveč. Priložnost je edinstvena. Mirjana Bobič-Mojsilović je tu ob boku tudi zato, da bi podčrtala natis, ki je en čas že izročen bralskemu krogu na Slovenskem. Da radostno sporočamo, da je med nami že 3. prevod Mirjanine pisave. Tokrat ima v mislih lakoto. Z nami pa je tudi, da ta pomemben poudarek izpostavim, prevajalec vseh 3 romanov Slavko Barič. Dobrodošel, Slavko. Aplavz je na mestu. Nekateri smo se oblikli, kot da smo namenjeni na bal, avtoironično podčrtano. A če kdaj velja plesati, je to v družbi vrhunske literature in takrat in tam, kadar se radostimo založništva v razcvetevanju. Ali v scvetevanju raje, razcvetevanje se jim kaže želiti. Mirjana, pričela bom z vprašanjem, ki je široma odprto in malce mračno. A mračen je konec koncev tudi čas, ki ga živimo. Krivda, greh in kesanje. Se jih vaš čustveni kompas poslužuje? Verjamete v krivdo, greh in kesanje? Verjamete, da vredno meri v človeka? Bo potrebno pomoč prevoda, krivda, greh, kesanje. Krivica, greh, kajanje su ono što čine čoveka, si to rekao? Če verjamete, da vredno določeno človeka. Ovako. Prvo dobroveče, hvala što ste došli, hvala Sanjama što ste me pozvali, i mene i Bogoslavka, bez koga stvarno ne bi bilo ovoga. Trećeg mog romana na slovenačkom jeziku. I ovde smo večeras da promovišemo moj roman Glad, koji je inače u Srbiji doživeo ogroman uspeh i ono što je neverovatno, meni je pribavio ozbiljnu mušku publiku, koja je do romana Glad bila postojala, ali nije bila u tolikom broju. Ono što je zanimljivo, je došlo i mnogo mladih ljudi. Dakle, mladih ljudi i studenta koji već posljednjih nekoliko godina dolaze na sajam knjiga, da mi kažu da im je ova knjiga, da im je roman Glad promenio život. Dakle, roman Glad, da odgovorim na tvoje pitanje, Tjaša, jeste priča o gladima, o svim našim gladima. Čak i o bukvalnoj gladi. Onome što moj junak kaže, 9 gladnih dedova u stomaku koje svi imamo. Do ovih savremenih gladi koje nam potrošačka kultura i mediji neprestano indukuju, a to je glad za slavom, za uspehom i naročito za novcem. I kao da danas čovek ne može izmeriti sopstvenu vrednost ako ne stane na platnu karticu. Tako da moj junak romana Glad, nema ime. Roman je pisan u prvom licu jednine u muškom rodu. Pitao me malo pre neko zašto je to tako, a Slavko ja se smemo. Tako, htela sam da objasnim ovim srpskim piscima da žena može da napiše muški roman i to bolje. Da pokažem amaterima kako se to radi, šalim se. Ali zapravo, on nema ime zato što svi mi pomalo ličimo na mog glavnog junaka. I svi smo mi pomalo ponekada bili gladni i svega čega on gladan, a takođe nema ime zato što svi mi znamo bar jednog, a sigurno 10 likova koji liče na njega. I zato moj glavni junak nema ime. Inače, ono što je možda za Sloveniju zanimljivo, jedna od inspiracija za pravljenje psihološkog profila tog junaka jeste čuveni slovenački pisac Ivan Cankar.
i njegova priča Desetica na kojoj smo mi svi odrasli kad smo bili mali. Plakali smo to čitajući u osnovnoj školi. Ta priča o stidu zbog siromaštva i o tome kako se postideo majke. I čak imam na jednom mestu u romanu, to pominjem kao citat, kao referencu. Dakle, moj lik se stidi i očajan je zato što je siromašan i zato što mu majka nije dovoljno dobra. I onda, naravno, želi da napravi pare misleći da će time ispuniti sve praznine u sopstvenom srcu. I to je priča o svim ljudima danas. Međutim, on, naravno, moram da kažem, kada postigne to što želi, ne nalazi ispunjenje, nego samo sagledava ogromnu prazninu. Znači, ovo je, da kažem, jedan apsolutno antiglobalistički, antipotrošački roman i jedna priča koja, zato je ljudi vole, valjda, što vraća nadu da je moguće biti neko i da je moguće držati do sebe i da je moguće ostvariti i sreću i sve snove uprkos ideji da je novac sve. Da, junak, brezimni junak romana Lakota si ne zastavi vprašanj, kot si jih zastavljamo revolucionarke in revolucionarji, da nimo koliko je moj denar radioaktiven, koga izkorišča in tako naprej. V lastno dvojno vijačnico nas odpahne z besedami. V družbi, ki je zasnovana na zanikanju Boga, tudi hudič ne obstaja. Največja hudičeva zvijača je, da nas je prepričal, da ne obstaja, je genialno zapisal Baudelaire v Malih pesmih. Iz prve roke in iz lastne izkušnje vam lahko povem, da sem v letih, ki so za mano, spoznal oba. To je ta zgodba. Takrat in tam nas, to povem zlasti tistim, ki Lakote še niste brali, in upam, da ne povem preveč, odplavi v demonskost bujnosti denarja, kot smo slišali. Na drugem mestu ta isti junak, ki je v mnogočem anti-junak, oholo zabrusi, kako da je denar podoben razvajeni, razuzdani ljubimki. Neprestano zahteva pozornost, nego in skrb, sicer gre k drugemu, da. O denarju Mirjana moramo razmišljati še drugače, seveda. V obdobju privatizacij in prostega trga denar vlada brez posrednikov. Država, ki je, kakor piše Galeano, komaj kaj več od sodnika in policista, se mora ukvarjati s sankcioniranjem poceni delovne sile, pa je kakopak obsojena na pritlikave mesta, nič več kot to, in z represijo nad nevarnimi legijami rok, ki ne najdejo dela. Kako vidite sedanji trenutek, ki je ukleščen v to neoliberalno logiko in o katerem ne nazadnje posredno, neposredno, kot ste tudi že povedali, pišete v svojem romanu? Ovako, ja sam, znači, najveći antiglobalista koga ste sreli u životu i s dubokim prezirom posmatram sve što nam radi veliki brat. To ja uzimam kao jedan eufemizam, kao metaforu za jedan ozbiljan projekat logora koji se događa danas u cijeloj zapadnoj civilizaciji. Inače, poznato je u Beogradu da su pre 5 godina su se zeznuli pa su me pozvali u direktan program na RTS-u. I više me nikad nisu pozvali. Zato što sam sve ovako uz osmeh rekla dok su tamo svi slavili EU. Ja sam uz osmeh rekla, izvinite, mogu ja samo kažem nešto, EU je picnuti koncentracioni logor i može se pohvali samo time da ima više vrsta majoneza u samoposlugama. I ne da mi ne treba da se brinemo da li će nas primiti u EU, nego će Srbija biti, odnosno Srbi će biti deportovani u taj EU i odnosno pustili reklame. Eto, to je šta ja mislim. Inače, šta je problem? Problem je što je liberalni kapitalizam sa medijima koje posjeduje, tako učinio da se svaki čovek, ukoliko nema da na sebe nakači znake materijalne moći, odnosno ono što se promoviše na televiziji ili na društvenim mrežama kao simbol,
kao statusni simbol, kao simbol uspeha, neprestano mu javljaju da je bezvredan. I zato je moj junak žrtva, i skoro ceo roman je on žrtva toga, dok nije ukapirao. Vidite, pitaju me sad ovde kako je u Beogradu. U Beogradu nema posla, nema love, ali ima više osmeha nego u Sloveniji, izvinite što to hoću da vam kažem. Još uvek nas nije uništio veliki brat. Nekako i pevamo i smejemo se, neću reći da je to dobro, ali da je dobro što nemamo para, ali hoću da kažem, taj neki mali majušni osjećaj slobode, koji još uvek nije ubijen, mada će biti uskoro, kako vidimo, je nešto za što mislim da bi svaki normalan čovek koji je razumeo razliku između bitnog i nebitnog u životu morao da podrži. Prema tome, moj junak nije razumeo to. Moj junak romana Glad, naravno u svojoj ranoj mladosti, nije razumeo da, ali to je zato naravno, vidite, svaka ideološka velika ideja, ona mora da počiva iz nečeg vrlo ličnog, iz neke lične melodrame. U krajnjoj liniji dokazano je da ljudi su i birali svoje ideološke opcije zbog toga što su voleli nekog ko je bio u partizanima ili u komunistima ili voleli nekog ko je bio na drugoj strani. Znači, najveći izbori ideološki, da kažem, nisu došli, nisu nam pali na pamet tek tako, oni su uvek u vezi s nečim našim duboko ličnim, duboko privatnim. Prema tome, da kažem da je taj motiv ličnog koje unesrećuje glavnog junaka, a odražava se na njegovu ljubav, na njegov ljubavni život, postoji u Velikom Gatsbiju. Ja čak citiram ovde u jednom trenutku jedan onaj moment iz filma Veliki Gatsby. Moj junak smatra da nije uspeo da osvoji neku lepu i bogatu devojku samo zato što je siromašan. I pošto je živeo u vreme kad je bilo dovoljno da zna da svira gitaru, da recituje poeziju ili da studira filozofiju, pa da bude uspešan, ali svejedno on nije imao strpljenja da završi fakultet, jer i dalje nije imao para da izvede ne ovamo ili onamo, on odlučuje da pravi novac. I to je staza koja mnogim ljudima donela mnogo novca, kuća, vila, svega, a zapravo ih je unesrećila. Jer, ponavljam, velika laž je koju nam ispostavljaju mediji, da postoji velika sreća. I da je velika sreća se nalazi u velikom novcu, a da se ta velika sreća takođe nalazi na nekom Marsu ili u fotelji političkoj ili na platnoj kartici u bankovnom računu. Ne, velika sreća je uvek zbir mnogo malih sreća. I koliko puta ste u životu videli ribara koji samo ima jedan džemper i lovi neke ribice i srećan je sa onim malim što ima, i koliko puta ste videli ljude koji imaju fiksaciju oko novca i bogatstva, zapravo nisu srećni. Tako da, mislim da je problem što ta čežnja za novcem, zaista, i taj predani rad na novcu, a novac je takođe kao jedno biće, kao tiha senka. Ako imate veliki novac, vi morate njemu da posvetite pažnju. On vam takođe konzumira vreme. Znači, ne samo to da zaradite veliki novac, nego i da ga održavate. To konzumira vreme. A imati vreme, to je najveći resurs. To je najveća sloboda. Naravno, srećni su oni koji takođe ukapiraju na vreme šta je bitno u životu, a šta nije bitno u životu. I pošto je moj junak ukapirao, mnogo je grešio, ali znate kako ja volim da kažem, literatura ne podnosi bezgrešne junake. Kao što ni crkva ne podnosi. Idite u crkvu i kažete svešteniku nisam grešio, on će da vam kaže aj sad izađi napolje pa razmisli još malo. Znači, što je junak grešniji, što je više grešio, to po meni, ukoliko junak naravno nauči gde je grešio, to više zaslužuje srećan kraj i happy end. To ja kao pisac, inače moja teorija je svaki pisac je mali bog. Pisac
je stvarala svetova, takođe. Pisac odlučuje kome će da da plave oči, kome kijavicu, a koga će pokazati da pošalje u Ivanjicu. I to uvek radi iz korpusa ličnih sreća i nesreća. Pošto sve što svako piše, to je uvek autobiografija. Ma o čemu da piše. Jer već sam izbor teme je to. Absolutno. Mirjana, kakšen je vaš spomin na socializem, ki se je, kakor smo ničkolikokrat slišali, ponašal s človeškim obrazom? Socializem, ki smo ga potem takem živeli v Jugoslaviji. Pa jeste, imalo je mnogo ljudskosti i čak u nekim poglavljima se ovde pominje to, kao što se pominje i u Dnevniku srpske domaćice, kao što se pominje i u Azbuci mog života. To je uspomena na jedan period kada, mislim, u principu svi smo rasli slično, svi smo rasli deleći sobe s braćom i sestrama, radio je tata ili tata i mama, svi smo išli 10 dana na more, manje više u dvosobnim stanovima. Socijalne razlike nisu bile uopšte toliko izražene. Bogatim su se smatrala deca funkcionera jer su imali trosobe ili imali su svoju sobu, to je bila razlika. Inače, mi smo svi živjeli manje više slično i uopšte nam to nije bila glavna tema u životu. Znači, glavni je bio Dasa koja je znala da svira gitaru, ili koja je bio dobar đak, ili koja je pročitao više knjiga, ili koja je znao više poezije. A danas, nažalost, mi imamo društvene mreže koje su postale neka vrsta virtualnog korzoa. Vratili smo se u 19. vek, kao ne mi kao društvo, nego cela zapadna civilizacija. Kao ono u 19. veku na selu kada izađu devojke na korzo, pokače dukate da bi se bolje udale, to danas postoji simbolički naravno na društvenim mrežama, na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. I to je jedna kultura ja, pogledaj me, ja postojim, ja sam veća, ja sam bolji, pametniji, značajniji i jedino merilo toga je količina štrihova, odnosno lajkova koje dobijamo. Znači, užasno surovo vreme i za mlade ljude danas, veoma surovo vreme. Jer smo stigli dotle da mladić koji ne znam koliko da je pametan, lep i zgodan, ako dođe u kafić i nema pare na nekoj devojci sa silikonima i tašnom koja je prikazala na Instagramu, ako nema pare da je kupi 3 koktela i 2 šampanjca, a ko ima danas te pare, ono ne prolazi. I zato imamo tragično ono što se u ruskoj literaturi ili u francuskoj literaturi smatralo tragičnom sudbinom glavne junakinje. Da mlada ode za stara. Da udaju mladu za starca zato što on ima pare. Mi danas to slavimo kao model društvenog uspeha. Da devojka od 20 godina bude s motorcem zato što je on milijarder. To je, mislim, to je tragično. To imamo kao koncept od Vladivostoka do San Franciska. I to je ono što liberalni kapital promoviše. Dakle, sve je na prodaju. I mladost je na prodaju, pa imamo čak i paradoks da devojke u Americi svoju nevinost prodaju preko interneta, da bi kobajagi studirali ili nešto. Ali to je sve društveni eksperiment koji nam pokazuje da je čovek roba. I ko na to pristane i završit će kao roba, sa rokom trajanja. Znači, oni su nam već poručili da devojka, žena ima rok, da ne govorim koliko je to poražavajuće i za žene. Znači, mi smo u postfeminizmu smo se vratili, ne, to čak nikad nije bilo, ovo nikad nije bilo. Da je žena rok trajanja do 25. godine, ja mislim da je i to sad mnogo, da su spustili na 20 godina. I da je to katastrofa. I da čovek apsolutno ne vredi, znači i šta nam poručuje svaka reklama, svaka emisija, reality show programi, da su svi ljudi na prodaju jer je ovo takvo vreme. Pa ko na to pristane, zaista će završiti kao u filmu Konja ubijaju, zar ne? A zapravo mi to živimo samo na mnogo gori način. Znači,
Ne vrediš ništa ako nemaš pare, ne vrediš ništa ako imaš 30 godina, ako imaš 50 godina, to se već, bolje se ubi sam, zato su i otvorili klinike u Švajcarskoj, da ideš da se ubijaš. Mislim, slavljenje smrti i uopšte to je materijalistička kultura. Kult novca i kult tela i ništa između. I zato su ljudi toliko očajni, nesrećni i usamljeni. I mi živimo u epidemiji usamljenosti. Društvene mreže su samo pogoršale to stanje, jer su nam dale privid da smo neko i da imamo društvo. A zapravo smo usamljeni nego ikad. A da ne govorimo o tome koliko društvene mreže konzumiraju slobodno vreme. Ono vreme koje bismo u neka srećna vremena provodili s prijateljima ili sa ljubavnicima, gledajući se u oči i dodirujući se. A sada imamo samo hranjenje vlastitog ega. Ja vidi, imam lajkove. Ja vidi, javio mi se neki džoka koga nikad ne... koji laže isto koji ja, nema veze, super je. Da lažemo samo jedino što nam je bitno je to koliko lajkova dobijamo. Tako da, hvala što si me ovo pitala, ogromna tema koju na mnoge načine dotiče i moj roman Glad. Epidemiji osamljenosti, kakor jo utemeljeno imenujete, se pridružuje tudi epidemija strahu. Vemo, da vulgarni kapitalizem manipulira strahom. To je eno izmed osnovnih orožij. Boj proti terorizmu, motnji, ki jo mednarodne sile zdravijo z neizprosnim uvažanjem demokracije, je boj, roko na srci, proti najrevnejšim slojem človeštva. Zato se mi zdi, da se kot utemeljeno vprašanje zdaj polje problematike širim, zato da bo prikaz kar najbolj celovit. Zato se zdi, da se je danes uredno boriti zoper boj proti terorizmu, kakor ga zlorablja ideologija sveta, mar ne? Da. Hvala ti na ovom pitanju. Moram kažem, pre nekoliko dana je u Beogradu izašao moj 11. roman koji se zove Tvoj anđeo čuvar i koji se bavi, ključna tema je strah. I hvala ti što si to pomenula. Da, to je u dubokoj vezi sa ovim o čemu smo malo prepričali, pošto je strah najmoćnije oruđe vladanja masama. Ima čuvena dečja pesma Ljubivara Šumovića, Vuk sa ovcom nešto, čini mi se vekovima Vuk sa ovcom nešto ima, i onda kaže Vuk se njenim strahom hrani. Prema tome, strah je jedina emocija koja direktno negira život. A čovečanstvo, dakle svi oni koji su uključeni na mreže, pri tome mislim i na televiziju i medije, izloženi su neprekidnom imprintovanju iracionalnog straha, koji može biti, naravno ako nema terorista, onda će da smisle pandemiju neku. Ako nema ni toga, smislit će polne bolesti. Ako nema ni toga, a šta je rezultat? Rezultat je da se taj strah sa ideološkog, globalnog, političkog nivoa preselio u model ponašanja i kontrole u međuljudskim odnosima. Pa zato imamo priču o mobingu na poslu. Ili o nasilju u partnerskim odnosima i nasilju u porodici. Taj strah, moj roman nije o fizičkom nasilju, ali je o psihičkom nasilju o kome se jako malo govori, jako malo zna. Ali hoću da kažem da kapitalizam nas uverava da se i strahovi, i sve nesigurnosti, i svaka usamljenost može instant izlečiti provlačenjem kartice platne kroz onu njegovu mašinicu. Znači, samo idi u radnju, kupi i super. I to je u stvari izvor užasno mnogo frustracija i takođe ogromne praznine. Tako da mislim da čovečanstvo, jedino što može da spase čovečanstvo, to sam ubeđena kao stari romantik, jeste lepota. I reći ću vam kako. Svi kažu, slušajte ovo, lepota će spasiti svet, 100%. Gledajte, jer na našoj strani stoji sve božansko, a na strani ovih zlikovaca stoji samo demonsko. I kako, od kako je sveta i veka,
lepota pobeđuje, dobrota pobeđuje i božansko pobeđuje. A sad se vodi jedna odlučna bitka. I sada, naravno, pričaju svi kako, jel pričaju već 30 godina da će knjige propasti, da će ih zameniti film i televizija. Se to desilo? Nije. Nikad veća proizvodnja knjiga nije bila na planeti Zemlji nego sad. Nikad više ljudi nije poslušalo moj savjet i krenulo da spasava vlastite živote čitanjem, što je super, ali i pisanjem. I kažem ja, čak i najgoru knjigu neko da napiše i neko da objavi, budalaštinu. Ali ako ta jedna knjiga privuče jednoga koji nikad pre toga ništa nije pročitao, to je vredna knjiga. I sada da vam kažem još nešto o lepoti, kažu svi niko poeziju, ne, to niko ne čita, to je... I ja sam vam dokaz za suprotno. Slušajte ovo, bila sam pre 2 godine gost kod Ivana Ivanovića u emisiji i pričali smo o svemu, ja ovako iz čista mira u jednom trenutku kažem, a mogu ja sad da odrecitujem jednu moju pesmu? I on kaže, možeš, ja to odrecitujem. I desi se ludilo. U narednih nedelju dana, ne znam koliko hiljada ljudi je tražilo da objavim pesmu na internetu. I kad sam je objavila, u toku jednog dana, preko 40.000 ljudi je skinulo tu pesmu. To je samo dokaz da kad svetu ponudiš nešto lepo, plemenito i uzvišeno, i najgori među nama će se za tim usvrnuti. I tako da, 100%, u to ime ja sam objavila sada i zbirku poezije u Beogradu, tako da, eto, gde god odem, ja recitujem, popravljam živote, eto, malim stvarima i inspirišem ljude da slede moj primer i dohvate se neke knjige. Ja tvrdim da su svi ljudi koji mnogo čitaju potencijalni pisci. Bez obzira da li će to svoje pisanje zaista materializovati u nekom tekstu ili će ga jednostavno živeti. I samo napred. Svi so filozofile različno razlagali, gre pa za to, da ga spremenimo, tako nekako se bere epitafna misel, ki ostaja za Karlom Marksom, in odvrnili ste na moje vprašanje, kako spreminjati svet z lepim, z lepoto. Odlično. Da. Mirjana, zastavila bom vprašanje o očitnem, a ker slutim, da utegne biti izhodišče za premislek, ki bo očiščujoč, ga bom vendarle zastavila. To bo svojevrstna parafraza Aljoševega premisleka o bratih Karamazovih. Saj veva, ne gre poveličevati ljubezni do smisla življenja. Vi življenje ljubite, drži, brezprizivno in vselej? Jel mogu ja umesto odgovora na ovo pitanje da vam izražajno odrecitujem moju pesmu? Može. Može? I ustaću. Neostvarena sam glumica, evo. Staću. Ljubavna pesma. To je odgovor na tvoje pitanje. Pošto me nikad nisi voleo da bi me držao za ruku ili odveo na more, u neku daleku luku, da me hraniš prstacima, da za mene ubereš morsku zvezdu, da se spuštamo niz ulicu sa tvojom rukom na mom struku ili da hodaš sa mnom do crkvice Svetog Ilije na nekom grčkom ostrvu ili na kopnu, ako ti je milije. I pošto nikada nismo imali našu plažu, ni naš sto u omiljenoj kafani, i pošto hroničari uglavnom lažu, ni uspomene sa letovanja, ni sa zimovanja, herbarijum bez cveća i bez lokvanja, i pošto se moji smrznuti prsti nisu nikad grejali u tvom džepu u našim dugim šetnjama na keju, i pošto ti moje šale nikad nisu bile smešne, dok im se svi drugi smeju, i pošto sada, odjednom, posle toliko vremena, kad više ništa nije smešno, ti želiš da znaš kome sam posvetila onaj sonet lanjski i da li me još uvek opčinjava crnjanski
I da li sve ovo sa tobom ima nekakve veze, bar malo, jer vidim da ti je stalo. Hajde da ne izigravamo Engleze. Sve što sam ikad uradila, bilo je samo zato što me nisi mogao voleti onda kad sam čeznula da sa mnom hodaš do crkvice Svetog Ilije na nekom grčkom ostrvu ili na kopnu, ako ti je milije. Tako da znaš, da, bio si sa mnom u svakoj pesmi, u knjigama, u akvarelima i drugim bojama, u tortama, u porubima na haljinama, u svim blizinama i daljinama, u razgovorima, u jezerima i morima, u usponima i stvaralačkim krizama, izvor inspiracije i eufemizama. Ljubila te i ubila i ponovo oživela da bih te srela na kraju neke priče ili za potrebe neke male strofe, da, stavljala sam ti tačke, zareze i apostrofe. I kao što vidiš, ja ništa ne krijem i nemam, ma stvarno, nemam za čim da žalim, jer ja sam hodočasnik i ljubav je moj Jerusalim. Ja mislim da sam sve rekla. Ganljivo, prav res. Srčna hvala. Evo čemu. Još ja volim da recite, uvek sam, moram ovo da kažem sad, uvek sam volala poeziju, uvek sam smatrala da je poezija evo to ti razumeš jer si pesnikinja, da je poezija najviši stupanj umetnosti, zato što je genijalnoj pesmi ponekad dovoljan jedan stih da kaže ono za što je prozi potrebno 300 strana. U svakom mom romanu postoji omaž nekoj pesmi ili nekom pesniku. U svakoj mojoj pozorišnoj predstavi postoji omaž nekoj pesmi ili nekom pesniku. Moj komad Suze su okej posvećen je životu sa poezijom i životu za poeziju. Prema tome, bilo je logično da jednog dana ja počnem da pišem pesme, mada je prva pesma koju sam napisala, ako ne računam one u detinjstvu, bila pesma koju sam napisala moje ćerki kad je imala 3 godine, da bih je naučila da jede grašak, koji nije htjela da jede. I onda bih ovako rekla, Mila, zini, i ona zine, ja držim ovako vilješku grašak. Vidi ovako, mrva, ona zine, krpen grašak. Biti mrva, ali prva ona. I šta je bilo posle? Evo, krk. Biti vaška, lovaška. Biti buba, ali ne sa ruba. Biti dobar ili štetan, ali biti izuzetan. To je moja prva pesma. Saj čutite, Iter. Mirjana, morda pa občinstvu ne samo dovoliva, ampak občinstvo povabiva, da vam zastavi vprašanje, ne marate vi? Idealno bi bilo, ako bi bila vprašanja 3. Može. Bolje vam je sami da se javite, nego da vas ja prozivam. Šalim se, naravno. Kje ste dobili inspiracijo za vaš roman? Za glad? Pa hvala na pitanju, inspiracija su mi, znači, bili ljudi oko mene za koje sam videla da su nesrećni zbog toga. I onda sam pomislila da bi bilo dobro da napišem jedan roman kao muškarac, to je bio dodatak. Da im pokažem da ženska literatura ne postoji, da literatura ne može se hormonski deliti na literaturu s grudima i literaturu s mudima. Znači, da, ženska kao, zato što ima ženske hormone, ništa ne valja, a da je muška i bukvalno i simbolički do jaja. Znači, htjela sam da im pokažem da postoji samo dobra ili loša literatura, ali, znači, tema očajnog muškarca koji je očajan zato što je siromašan, zato što mu roditelji nisu bolji, a to je inače tema koju srećamo kod svakog psihoanalitičara.
Znači, Freud je doneo svetu poruku, u stvari, ništa ti nisi kriv, za sve su ti krivi roditelji. Tako da, spajajući to što znam i to što vidim, ja sam napravila priču koja zapravo jako izgleda ovako kao da je jako surova, ona je zapravo vrlo melanholična i zapravo je u pitanju jedna melodrama, ali najbolja literatura jeste melodramska. Ako vas bar u nekom trenutku ne ščepa za srce, džaba su pisali. To su onda one dosadne knjige koje skupljaju prašinu u biblioteci. Hvala vam u svakom slučaju. Pa dobro, ako nemate više pitanja, ne morate. Prav res ne, saj sem pomislila na radijski eter, ki zmore le toliko tišine, zato se vsem, zlasti pa seveda spoštovani gosti, iz srca zahvalim in zakličem praznujmo. 19 pomladi, če hočete naravnanost na večnost in vero v lepoto. Ja, naravno. Nikada da ne odustanemo od lepog, plemenitog i uzvišenog. Eto. Hvala još jednom svima i hvala tebi, Tjaša, mene, nosi lepotu. Bodite nezaslišano lepo, za vas smo pripravili ješke, upam, da poteze ne boste vzeli kot pretirano trivialne. In tudi kozarec žlahtnega pripade na glavo ali več kozarcev pri tistih, ki iščete resnico v vinu. Ostanite z nami, skratka. Dober večer in ne lahko noč. Hvala. Miljana bo pa podpisovala izvod tistim, ki pa želijo. Naravno.